Ljudi, snimamo Fifu mobil i otvaramo pekove, evo prvi pek. Tu je sa nama Miloš i otvara nam pekove. Nemoj tako! U durm. Durm. Sad ovako pritiskaj. Tako? Ma ne, pritiskaj. Ne ribila. Pritiskaj, tako. A ništa. Možda bude elitni, ima šanse. Kako da pokazuje srednji prst? C. Nema šanse. C, Silva, ništa. Prvo ga otvorimo ovog ovdje da ima da li će. Da li će biti? Neće ništa biti. Barem da bude neki lik. Nek poboljša ekipu, brate. Neće ništa biti. Premotamo ovo. Evo ljudi, mi ćemo premotati. I evo I ljudi, vratili smo se! I evo ovaj posljednji taj pek. Ti ne smiješ da se viš, ti si jeba. Evo sad prelazimo na druge pekove. Ovdje možemo 250.000 gola. 2.500 gola. Da, 2.500. 5. Koji napad je to? Sad tu. Opet, ne znam, Quicksell opet dobijemo. Valjda gold. Sačekaj! Si glup! Što? Pa zato što si glup. Konjino jedna pomeri prst. Hvala. Oj, opet ovi. Ruki spek. Ruki su. Evo mene gore. Evo mene. Se ne vidi, Miloš je tu jedini. Real Madrid, da? Real Madrid, da. Pa ništa ne znači. To možda se proda za 100 dinara. Deux. Šta je ovo? Prvo dobijemo igrače, bar. Ima šanse da se dobije igrač. Ima, ali nije. Ima i ali ne. Ovo dosadno. I evo ljudi, ovo je najveće otvaranje na našem kanalu, na mom kanalu. Ljudi, vraćamo se kad otvorimo sve pekove. Ne, Boga mi ne. Mi ovo snimamo drugi put zato što je Miloš glup i ugasimo se telefon u sred snimanja. Ja ćemo zajedno snimati ono veliko otvaranje. Tamo od meni s John Chestom. Da, dobio sam Giant Chest na glavnom akauntu. Jer si im ti rekao da koji čestovi će biti za otvaranje? Da, zato što Steca Royal za 50, to je... Eto ti! Dobili smo igrača. Tamo sam htio da kažem, ajde da premotamo. Zato što iz ovog, ne iz ovog, nego iz ovih čestova nije, iz ovih pekova nećemo dobiti igrača. Ako znaš. Pa zato što ja nikad ne dobio. To ćemo premotati. Prvo jedan otvoriš i onda premotaš. Što da ne bude predugač. Evo ga opet. Alo, jebote. Što da ne bude... Da. No, ladno. A sad koji takeni? Čekaj, otvori prvi. Da, bukvalno to dobijam. I ljudi, vraćamo se za sekundu. Ljudi... Evo, bukvalno to sad dobijamo u ovim pekovima, tako da ćemo i to premotati. Evo ljudi, nastavljamo, igramo. Poziciju. Ne igramo, nego otvaramo. Da. Opet će biti pozicija. Ne, što to, Keso? No, ti ima na pičke mati. Odmah reveal, ali to je sve. Ne šta smo Bani i ja radili u uletu. Šta? Mi kažemo, idem donesi vode i on ode da nam donesi. Mi kažemo, ali sad ne treba. Sad već počinju bolji pekovi.
Ajde, sad već. Gold player plan pack. Tu se ne piše pack, nemoj. Inan. Pa ne služi ti uopšte. Pa ali dobar, 48 rating. 80. 78. 78. Ovdje može da bude dobro, ali nećemo ništa dobiti, nema veze. 70 rating, bravo. Skotlanda. I posle su goalkeepers pack. Evo ga Champions isto. I... Mikej. Sad golmana. Da, jednog. Baš me zanima šta ćemo. Zamisli Noera dobijemo. Ili Čeha, brate. Ali ništa nećemo dobiti. Da. Migue. Sad. Ovo su najbolji pekovi. 3 silvera. Dobro, 3 silvera, ali ima šanse za gold igrača. Da, 2 gold igrača i silvera. Ima dobre šanse za gold igrača. Ovdje će gold. Neće. Dobro, barem token. A ovdje loše. Nije loše. 5 silvera ima šanse za gold. Eto, gold. I sad neće biti. I gold. A ti kaže ima šanse za gold, da sve je bilo gold. Pa da, vidiš da piše gore 5 silver plus. 5 silver plus. Sve gold. Ne mora da znači. A ne, nije. Ne mora da znači. Ovo je ružno. Sad su jači. Sad su Sad je mnogo. gold. 2 golda 100%. Ima, ja mislim, šanse za elit igrača. Ja mislim da ima šanse. Ne znaš. Ali ne znaš. Dok ne otvoriš. I'm upcized. Samo gold. Gold, 2 golda. I ja malo pomeri ovo. Ajde sad. 3 golda. 3 golda ima šanse. Florenci tu! Update team. Tu. Prvi dobar igrač. Pa vidiš kako ja znam da ću dobiti dobar. Prvi dobar. Open pack. Prvi dobar igrač. Otvaram pack. I ništa. Viš kako sam ti dobro igrač? Jer ovaj se? Da, imaš 3 golda i 2 ona, sad ćeš da vidiš. Pro 3 pack, ne znam šta je ova. A dobro, ništa. Tu, još jedan dobar igrač. Kako sam ja srećan? Ti ne bi dobio ništa. World class. Sad neće biti ništa. Ma ne. Elit! Ljudi, elit! I tamo za tvoju ligu. Marcial! Na šta smo dobili? Sačekaj, na šta smo dobili? Sačekaj. Gdje smo dobili? Sačekaj, gledaj šta smo dobili. Planove. Players. Gle, ljudi! Ja Ljudi! 90 rating! Ljudi, Aleksandro! A to samo za mene. Da, dobio si token u peku koji je jako vredan. To samo meni. Možeš nikom drugom. Da, ovdje dobijemo samo. Tek da vide. Tu dobijemo samo ove. Tu dobijemo sad motokene. Aj, okreni se. I evo ljudi, ovo su ovi pekovi, dobijemo samo jaja, tako da ćemo i ovo. Sad će, alo, glupsi. I evo ljudi, nastavljamo, ajde. Ovo su već, ovo ne znam, pekovi, ovi su danas, novi pekovi. Nešto, ne znam. Očigledno se ništa A da, očigledno se dobijaju tokeni.
250 i 750. Možda dobiješ neki dobar. 125. Zbog ovog peka sam se najviše trudio i dobit ću glup token. Da, glup token. Evo ga, ovo su jedni dobri pekovi. Sada, ovo je trenutak istine. A što nije iz Barse ili iz Reala? Pa ima šanse za njega. A, ima? Da, ima šanse za njega. Ništa. Dobro, ali sad može iz Atletico Madrida ili Villarreala. To je elit. To je elit token. Per možemo nešto da uradimo. Da, dobar je. Sad je tu 100% neki iz BBVA. Kako nam još je. Tu je 100% neki La Liga Gold igrač. Bakali, brate. Još jedan ovaj. A nećemo svakog dobiti iz Reala. I Barse. Da. To je pa isto. Dobit ćeš nekog crvenog. Ne mora da znači, jel dobar je. Opet ovo, bravo, to je dobro, vidjet ću zašto to znači. Ja ti dam sve nešto dobro. Dobro. Ja ti dam sve dobro. Šta je ovo, vjerojatno token? Da, scouting. No, ja mislim je token. Da, sačekajte. Sačekajte da vidimo ako. Da, sačekajte sekundu. Ljudi, otvorili smo i ove drill spekove sve. Dobili smo bronze i sad road to reach spek. Nije kraj klipa, idemo u planove. Dobro, idemo u planove, sačekaj. Kad nađemo neke dobre pekove još, vratit ćemo za sekundu. Ćao. Sačekaj, evo, ajde, otvaraj. A glup si. Zašto? Zato što držiš tamo. I evo, ljudi, Nešto sam ti rekao token. I evo, vraćamo se za sekundu. Evo, ljudi, ajde, clean. Ovdje ja mislim da je 100% zagarantovan inform, ali nisam siguran. Ma bre, tu dobijamo čisto gono. Prodaće se i tekako dobro. I tekako dobro će se prodati. I tekako će se dobro prodati. I evo ljudi, to je to za ovaj klip. Nismo našli ni jedan više plan. Dobro je dobar pekupenik i to dobar. Dobili smo elite playera, ovog Defrela i dobili smo našeg Aleksandro. Isprobat ću i Florencija. 4 dobra igrača i tekako dobra. I ovo je jedno od najvećih otvaranja pekova na mom kanalu. Miloše, javi se, čao. Ćao i like, share, subscribe i čao.